pričaš gluposti, laži i donesi. Toliko o tome da nismo... Ti si meni davala pare i od tvojih para smo nešto kupovali i tako, neke govore mi ljudi. Šta gledaš sa strane? Davala si mi pare, ti. Imala si pare, ti imaš pare. Da, ja imam pare. Dobro. Ajde ljudima da dostaviš sa datumom. Šta da dostavim? Znaš da ima ono platna lista, transfer i to. Uđeš u banku. Evo ti sve što ja imam. Ili reci što hoćeš da ti dam. Aha. U oči me pogledaj. Čekaj, tražim. Da ti bankovni račun sa datumom pokažeš. Što bi ja tebi pokazivala šta sam ja radila i šta sam ja podizala. Evo pokaži. Kažeš davala si pare, bilo šta podiš. Nisi htjela, zato što pričaš neistinu i nisi puno inteligentna. Kako da ne? Evo te, ti kažeš šta ja da pokazujem. Šta ja imam tebi da pokazujem? Prvo slušam dobro šta ti pričaš. Da ti ne pokažem koliko imam na računu, ja sam pozajmila od mame 200 eura. Tako je. Znači na računu si imala. Šta? Ajde nam dostavi. Ja imam pare na računu, koji ti problem imaš? Dostavi nam. Šta tebe briga? Sa tim datumom kad smo bili zajedno. Što bi ja tebi pokazivala bilo šta? 100 dinara. Što bi ja pokazivala? I evo, ja sam sve u krivu. Znači, ako sam ja tebi dobro razumela, ti si sve plaćao. Sneža ništa. Ne znam samo od čega je plaćao. Jel može ova žena da dostavi? Ja sam te dobro razumela. Ono što ja ću da kažem, da ona sve laže. Ja neću da kažem da sam sve plaćao jer ova žena radila. I kako ona radila, ja neću da kažem da sam sve plaćao. Ja sam ja uzbuđen i sve ostalo, ali hoću biti što korektniji mogu. Da neko bar ovdje bude pošten. Pokaži račun. Napravi jednu sliku, uđi u banku, izvadi da imaš 100 dinara, svoj bankovni račun. Neradnička sirotinja. Sigurno. Ovo je bio rođendan njegove mame koji sam ja organizovala između ostalog. Da vidim, kupila tortu. Jeste, bilo tako je, kupila tortu, gospođi. Tako je. Samo pokazuj. Otac, majka, torta, moj restoran. Na snimku se vidi moj restoran, moja stolica, moj otac, moja majka. Pa se oduševila. Naravno. Toliko o tome da sam ja bila loša. A što, kakav je dokaz da si bila dobra? Evo, menjaš mi temu. Ali svi su ovdje možeš da obećaš ljudima. E, to je ono Ana što ja pričam. Aha, nisam do kraja, ali dobro, verujem. Divni, kod sina u restoranu, da provede vreme s roditeljima. Aj samo se vrati novo, ali možeš da obećaš ljudima da će da im dostaviš... Izvini, 14. juna kod sina. Od 24. aprila se vodila kad se novo na mene. Dobro, znači tvoje, al tako? Čisto da te obavijestim. Evo još jedan dokaz kako si me opljačkala i šta si htjela da mi uzmeš. Što sam ja tebe opljačkala? Ja tebi nisam uzela prvo lokal, nije tvoj. Što si vodila na Snežu? Ajmo s početka. Samo u aferu se vodilo, ugostiteljska radnja se vodila na mene da bi mogli da kalkulišemo sa mesom koje mu je ostalo, jer je inspekcija rekla da sve mora da se baci. Takođe, šta je bilo još? Da, inspekcija mu je zabranila da radi, pa sam onda ja prebacila na sebe da to sve kao njegovo famozno ulaganje ne bi propalo. Sažalila sam se i kao, ajde, kad već živimo zajedno, imamo planove. Gde živite u tom trenutku? Živjeli smo u Banatskom Brestovcu, smo bili između ostalo. Pred kraj, pred realiti. Šta pred kraj? Koliko dugo? Šta pred kraj? Gde smo bili za Vaskrs? I koliko dana? Za Vaskrs? Tako je. Gde smo bili za Vaskrs? Gledajte kako se nagla da promeni temu. Nemojte da menjaš temu, ja tebe lepo pitam. A pričali smo. Gde smo bili danima? Da si lažov. Bili smo u tvojoj kući. I da pokažeš ljudima, ne gledaj sa strane. Bili smo u kući gde smo živjeli. Ovako gleda ogorčen čovjek, pošten čovjek. Boli me ovo kako ti gledaš. Realiti nakazva. Da. Opet gledaš sa strane. Marijane, ne. Jel možeš da obećaš ljudima? Gledam u telefon, tražim snimak, ne znam. Da obećaš ljudima da ćeš da uslikaš deo svog računa, da si ti 100 dinara imala. Što bi ja slikala bilo kome deo mog računa, jeste bre normalan. I prodavaču stvari. Ne pa da mi napamet, da ja slikam bilo kome svoj račun. Dobro. Ne mora da dokaže. Vratim se na svaku temu, sve ću odgovoriti. Šta je bilo drugo? Ti pokazuješ mog oca, moju majku, kako se vesele za majkin rođendan u mom restoranu, ti si organizovala. Nije tvoj, ja sam organizovala sve. Divan prizor. Da si se ti pitao, oni ne bi ni došli. Otac me se nije odrekao u realitiju, nego mi je igrao u mom restoranu. Majka mi donela cveće i džuskala tamo. I pojela tortu. A moja mama je išla u elektrodistribuciju da ti smanjuje račun za struju i da te ne bacaju u dulaz. I tad si sve najgore o njoj pričala. Gde se pobegla, koju decu ostavila i za koga se udala. Moja majka nije ostavila ni jedno dete. Ali da se vratim ovo. Što lupošnji, moja majka nije ostavila ni jedno dete. Stoko. Za tvoju informaciju, što me vređaš? Ispljuvala roditelje. Ispljuvala sestru zarad malo. Da ti tu tvoju facu guraš u TV program. Nisam ja ispljuvala nikoga, ja sam samo iznjela istinu jer sam dosta toga trpela. Koji želi da se istakne više nego što može mentalno da dosegne. Dosta toga sam trpela njihove laži i neću dozvoliti da se moje ime blati. Tako se živi. Da ja budem blizu svojih roditelja i da pozovem majku kad je rođena da je kupim tortu.
Nisi ti kupio, ja sam otišla. Ko organizovao? Sneža je rekla da je ona organizovala. Prešla je da kupi tortu, izvadila iz kase. Ja ću biti maksimalno korektan. Neću da kažem da su te pare bile moje. Jer ako nije bitno čije su pare, ko je došao na ideju. Hajde da iznenadimo mamu i ostalo. Mi smo bili partneri i te pare što su stojale su bile naše. Ona je uzela iz kase, ona je prešla, ona je kupila tortu i tela je lepo da namesti. Gledala me ko boga, šlitala nam se. Neće niko, bre, uvalila mi se na prevaru. Sigurno, ja, ali opet mi nije jasno zašto bi jedan čovjek poput tebe iz porodice u kojoj si rastao, gde sam ja mogla da shvatim iz priče tvoje majke, kako ste rasli, kakav brak je ona imala sa tvojim ocem, zašto si ti dozvolio da budeš sa nekom ženom koja ti ne odgovara? Pogotovo što si imao razna iskustva, loša iskustva sa ženama i čuli smo i pričao si šta si sve doživljavao. Valjda su ti to sve bile lekcije da i itekako paziš sa kim ulaziš u... Ja sam kriv. Pa dobro, ali to nije opravdanje. Ja sam kriv. Koristoljubiv sam. Ja sam to zaključio. Ja sam u realitiju puno razmišljao. Ti si u stvari bio sa Snežom, priznaješ to. I njena pomoć je, da, naravno. Te gluposti što ona izjavlja za mene nisu istina. Jok. Ti si u stvari htio da iskoristiš... Ako smo se okupili da pričamo ružno o meni, ja sam ispokoristo ljubivo, opteretio sam se puno. Ana me je obavestila da je trudna i da će zadržati dete. Naš odnos je bio kratkoročni, sve znate i ostalo, neću puno spominjati. Mnogo sam se opteretio oko toga. Prvo... Između nas je bilo neki trzavica, želao sam da im pripremim da imaju bolji život. Njoj sam se predstavio onako malo bogatije nego što jesam. Muvao sam devojke. Ja u Grčkoj radim, imam i kola i ovo i ono, ali imam i plaćanja i troškove i prilive i sve. Nisam je rekao tačno koliko imam godina. Pričaš o bivšoj? Pričam o Ani, da. Kada je ona ostala trudna, ok, imao sam svoje sumnje u sve, ali sam se ja puno opteretio da im obezbedim. I stari latini kažu... Treba da se obteretiš da bezbediš to dete. I tako sam ja oplakao završio. Stari latini su hiljadama godina važni za sve ljude. Da je put do pakla popločan dobrim namerama. Ja sam išao po tim dobrim namerama i samo sam pakao napravio. Opteretio sam se puno oko nje i oko cijele te situacije. Sumnja mi se povećavala, stresovi, trzavici između nas. Ja sam u Smederu potrošio su svoju ušteđevinu, a ja sam imao tri puta više para nego što mi treba da pokrenem taj restoran. Na papiru sam ja imao i za ušteđevinu, i za ovo, i za ono, i nisam morao da se vraćam u Nemačku, tamo gdje živim i tamo gdje se snalazim. Ovdje sam došao kao glupi gestan bajter. Ovo je slika također iz njegove kuće. Koju je svaki, eto, ima tri slike. Ja moram, na kraju te prekinem, imamo malo vremena, a puno tema nismo razjasnili. Tako se ova žena pojavila u moj život. Dobro, ti... Molim te, budi direktan. Ti si u stvari želao da zaradiš za svoje dete i Sneža ti je bila idealna prilika. Da mi pomogne oko svih problema. Ona se tako ponudila. Dobro, bar si iskren. Naravno sam iskren. Što ne podržavam to što si uradio, ali si iskren. Dobar čovjek, najbolji čovjek, sve strava osobine i to. Ali ne ove gluposti što ona priča za moju porodicu, za obijanje stana. Znači, ostao si sa Snežom u odnosu kako bi ti pomogla. Ne, ne moram ni biti sa njom, ali da budem poslovan čovjek, da ide, da imam slobodno vreme, da imam novac. I prepostavljam da je to razlog tog ulaska u realiti novac. Meni je prokisnuo krov, izbušili mi se ovo, nisam se dobro sračunao. Prevario me ko je stigo ovde. Mene su neka poslovna baza Srbije, neki ubacivali pismo da plaćam, ja plaću i sporo da ne treba. Dobro, pričamo sad o ovim konkretnim stvarima, ti si... Ja sam potrošio tu svoju ušteđevinu, nisam se dobro snašao u nepoznatom gradu u kome, ne znam, nikog, nemam veze, nemam ništa. Sneža je ponudila pomoć. Kako ste se upoznali ti Sneža? I onda, kako se zove... Pala s neba i pomoć. Ona sve ovo laže, a uglavnom ona je ponudila pomoć. Upoznali smo se tako što meni je izašao na TikToku, ja sam ga zapratila, on je mene zapratio na Instagramu. Izašao ti je neki video? Tako je, isti dan. On je rekao da je to uradio slučajno, lajkovao je sve moguće fotografije, lajkovao je svaki mogući story, naravno da primetim kad uđem u story da vidim ko mi gleda, vidim prve gore. I nisam ja ništa pisala, međutim... Evo ja ću pokazati, znam na kojim misliš. Međutim, bila je situacija... Ti nisi prvo pisala. Ja sam napisala da li se restoran nalazi kod bolnice. Ako menja sad kad vidi ovde papirić, sve i štampano. Ja sam to sve objavila za tvoje informacije. Opa, Ljubi, gledaj sa strane kao laziš. Rekla si Snežo pre par sekundi da nisi ništa prvo pisala, pa ja ovde vidim... Ne, ja sam napisala to, apropo toga što je on meni lajkovao svaku fotografiju, svaki story. Prvo si pisala, je li tako? I napisala sam, izvini, da li je restoran kod bolnice, zato što sam htjela da, normalno, ja volim da jedem po restoranima. I to je normalno.
Kao svaki drugi neradnik bez radnog staža. Pa ne znam kako onda neradnik može da jede po restoranu. Vidite da je... Može, može, kad je prevaran. Ja prvo poslala poruku. Jesam, da, ja sam to i pričala. I tu kreće vaša komunikacija. Nisi znao, Snežu nikada pre toga nisi video. Ne, video sam da ima 30.000 pratioca u gradu, 70.000 ljudi. Dobro. I to je bilo sasvim dovoljno za nešto... Dalje. Ispade da je neko poznat koja je u Panču. Dobro. Samo sekund, ako se ne varam, na početku emisije je neko od vas dvoje rekao da misli da su tebi sestra i zet namestili... Bravo! Tako je. Ali kako kada si ti pisala? Nije mi jasno. Zato što sam ja pisala kad sam vidjela lajkove. I to je normalno. Kako vezi imaju sestra i zet? Desilo se to da ja nisam mogla da izbacim sebi iz glave da je on nekad sa Draganom bio prijatelj na Instagramu. I ja sam ga to pitala. Ne, ne, Snešu, izvini, molim te, tebi. On sada si rekla, izašao na TikToku, nije sestra mogla algoritam da pogura. Kako god. Mogo je, gledao je non stop profil i izašao. Ko laže ovako, ovako muce i ne znaš što da kažeš. Pa dobro, i da ti izašao... Kako to veze ima, svakako je on meni isti dan poslao zahtjev na Instagramu. Ali ti si njemu prva na TikToku? Ne znam da li sam prva ili nisam, glavno isti dan je bilo. Da, ali isti dan je bilo. Čekajte, molim vas sada da me ne prekidate jer ja sad mislim da sam malo poludela. Isti dan smo jednog drugo zapratili. Rekla si pre par sekundi, izašao mi je... Ja sam ubiđena da jesam prva. Ja sam ubiđena da jesam prva. Jel mogu da kažem? Naravno. Rekla si da je na TikToku izašao video, da si ti njega zapratila, odmah nakon toga je on tebe zapratio na Instagramu, lajkovao ti sve slike i onda si ti, iz storije, da ti primetiš pažnju, onda si ti njemu odgovorila za restoran, da li je kod bolnice, jer ti voliš da jedeš. Znači ja i tekako pazim sve vreme šta pričate. Nije to, da, on je mene u januaru negde zapratio. Jer ja nisam odgovarala ni na kakve lajkove, niti bilo šta. Ali opet to ne razumijem kako misliš da su ti ga sestra i zet namestili. Zato što bivšeg tog njenog dečka iz Šapca je imao na Facebooku i blokirao ga je onda kad sam ja pitala njega odakle ovog znaš lika. Ali Snežo, ti si njega zapratila i pisala mu prva. Kako je to veze ima? Ja sam samo pitala da li se restoran nalazi kod bolnice, ništa više. Ali nastavili ste komunikaciju, nije mogla sestra... A šta ti je stajalo na storiju taj dan kad si ti meni pisala prva? Pa meni je stajalo svaki dan da radim reklame, meni dan danas to stoji. Ljudi koji te poznaju kažu da ti nije stajalo, da ti ne radiš nikakve reklame u ugostiteljskim objektima. Ne, uopšte, ja sam radila reklame jer sam htjela da idem za Nemačku. Kojim, reci kojim. Šta kojim? Nabroj ugostiteljske objekte. Ti si lažo. Nemojte ugostiteljske objekte da nabrojete, jer ovdje svaki sekund je i takako važan. Rekla je šta tebe baš briga, zato što ne može da dokaže. Da li možeš Pinky Resu da dostaviš gdje si ti radila reklamu, cico, prevaranska? Mene sada zanima šta se dešava dalje. Ona je tebi odgovorila na poruku, ona je tebi odgovorila na story da li je kod bolnice. Pa nema ovdje glasovna poruka. Glasovna dalje. Šta je bilo dalje? Ja sam najno ovako stoji stvar. Ova žena je ozbiljan prevarant i veliki... I samo još jednu stvar koju mogu da nekako malo povežem, ako sam dobro ispratila, pošto pratim datume i sve. 2023. si ti to njemu pisala, ali i malo prije poruke, kada si ti bila dobra sa sestrom, su isto iz februara 2023. Što bi ti sestra loše uradila, iako to misliš? Nema to veze. Ja sam sa sestrom bila okej dok se nije desilo. To se sa Lenom 4. i 5. februara je bio, kad je ona pokušala da se ubije. Kad je Lena prvi put završila u hraniteljskoj, ja sa sestrom više nisam komunicirala dok nisi, pročitala si onu poruku, bio je 20. april, tako nešto. Da, ali ovo je sve u, mislim... Tako je. Pa, generalno sestra i ja... Bile ste dobre tada, u februaru 2023. Bile smo mi mnogo puta dobre, pa mi je podmetnula nogu. Hajde da čujemo dalje komunikacije, jer me sada zanima kako ste došli do toga da se vidite. Se sećaš pre nego što pronaći? Znam sve. Evo da čujem. To sam ja vrteo. Ovo ovde osoba je moj neprijatelj 10 meseci, volila bi moju smrt, volila bi moju robiju da me diskredituje. Ovo osoba izmišlja takve neke glusne gadosti koje kada dođemo i razotkrijemo, svede se na nešto banalno. I sve mogu da je dokažem lako, sa 5 minuta pripreme. Molim da samo kaže kako ste došli do toga da se vidite. Ova žena ovde, gledaoci krupan kadar, ako može na nju, zapamtite njenu lice i pazite se nje, prevarantica iz Velike Krsne koja juri gazde ugostiteljskih objekata po Mladenovcu i Smederevu. Ozbiljan neradnik, prevarant. Ovo je poruka trenutno moje sestre. Potrošač. Ne ove, nego druge. Po mami. Ova osoba je... Upravo je poslala. Meni se prva javila...
I namestila mi je storije, kao što čujete da ona radi reklamu u gostiteljskim objektima, ali ne može da dokaže kojim je ostalo nikada, jer je to lažov. Naravno da možeš, to je Lejna. To je jedan lažov. Ona se meni prva javila i naravno da je logično. Ona je meni pisala, pada u vodu da je neka njena sestra mene namestila. Pa jeste. Njoj, jeste. Samo sekund, nastavit ćemo u tom pričom da se ne... Ja nisam ni živo u ovoj zemlji, da je znam tvoju sestru, tebe, vašu njivu, vaš brlju. Znaš je, priznala je Tanji da se znate. Odakle? Moj pasaš je u produkciji. Dobro, ali jedna stvar je jasna, Stežo, i da te neko gurno od Arijana ispred tebe, ti si ta koja je izabrala. Mislim, sad da pričamo neke... Ja, hvala Bogu, nisam ni na čije strani, pričamo... U tom trenutku mi je bilo jako loše. Raskinula sam sa dečkom s kojim sam bila godinu dana. Sumnjala sam da sam trudna. Pre toga. Vratila sam se iz Nemačke. Misliš da sam ti ga podmetnula i da bi tebi on bio uteha? Onda na sve to Lena završava u hraniteljskoj, devojčica za koju sam ja i dan danas jako vezana. Pa si ti ostavila i za babu rekla da ti nožem tela seče stomak. I za sve njih pričaš gadosti. Gadna ženo. Da mi je Ninja Kornjača prišao da me uteši i da bude uz mene, ja bi pristala. Još uzad da je branim, da je čuvam. Stvarno sam bila u nikad goroj situaciji. Baš onako... Dobro, Darijeni, ako sam se dobro razumela, ti si je branio i čuvao iz tvoje koristi. Ja sam nju, neki iz koristi. Sve koristi. Ljubav je korist, brak je korist, posao je korist. Ljubav je nešto najlepše, ljubav nije korist. Bilo skopljene emocije. Jesam je branio, poverovao sam je, ali tako sam je lepo i časno branio. Da se ti ljudi nisu naljutili na mene i ostao sam im simpatičan. Sve što ti nećeš imati, frljaš se ovdje snimkom mog oca, majke i rođendana. Kada smo kod oca, majke, sestara, mogu da pročitam poruke koje su stigle sada, pre 15 minuta, evo ona... Trenutno ima tri tačkice, verovatno sestra i sada piše. Možda gleda i verovatno zna da ja držim telefon. To ti je druga rođena sestra. Druga sestra po mami. Tako je, po mami. Polusestra. Koja je u stvari sestra i Dragani. Ono što je pričala u realitiju da je majka otišla s mojim kolegom. Evo, ja ću pročitati poruku koja je stigla pre 10 minuta. Pokazat ću da devojka sada nešto kuca, znači sve uživo trenutno se dešava. Slušaj me dobro, kaži slobodno da i moja najmlađa sestra, misleći da kažeš za nju koja piše, zna mnoge ogavne stvari o njoj, o Dragani i deci, što ne bi voljela da se sazna javno. Kaži da sam i ja bila baby siterka njoj i da sam je ja molila da dolazi kući da bi deca imala šta da jede. Tako je. Ostavljala je decu gladnu, ostavljala je decu samu. Evo, vratit ću telefon, vratno će ti stići neka poruka. Pa gdje će ti duša, dve kuće imaš. Frljaš se sa nekim nasledstvom, seoskim domaćinstvom. Ja sam Dragani nudila da uzme deti i da dođe u krst. Nemaš djecu. Ja ne želim da budem seljanka. Ja hoću da budem u gradu i mnogo mi je lakše da širim noge nego da ratim. Smežo. Istina. Ne, ovo nije smešno, ljudi, ovo je prestrašno. Šta misliš što ja nisam s njom u kontaktu? Ne zanima me. Ja sam stvarno... Evo ja ću biti iskrena. Mi smo uskoro i pred sam kraj emisije. Ja sam mislila da će ovo biti jedna... Pa onako više šaljiva emisija s obzirom da nekako i kada sam ušla, bacili smo par nekih šala, svi ovdje u studiju. Ja se ježim sve vreme. Ja ne znam za vas, ja nisam očekivala ove priče. A ovo je samo 1% svega. Samo 1%. 1%, imaš 99. Tako je. Hoćeš sestru u zatvor. Osuđen svako nasilje i treba sina pomoći. Darijane, ukoliko ovo uradila... Znam, tako je. Ali pogledaj ovog čoveka, što vas ne znam dobro, sam bio u socijalnom i upalio moju astru. A ti dve kuće imaš, vrljaš se nekim nasledstvom, neko ti oduzima paranojo. Uzmi je kuće. Što nisi otišla? Ovaj ovdje je od tebe dobio nominaciju u realitiju kao plemenit. Nemoj da se tu lažno predstavljaš i da se hvališ. Evo, ja ću sad Darijane, vas dvoje ste jedno drugo hvalili sve vreme. Nisi trebalo to da dozvoliš. Đubre si, hvalila si me, ja i nisam i preskakao sam. Nisam mogao preko usta to da izgovorim. Ti si jedan lažov, ljudi, pazite se. Prevarantice na slobodi, zapamtite ovo lice. Mnogi od vas je znate, vama se ne obraćam. Vi ste meni rekli ko je ona jer ja nisam dobro poznavao. Ali vi koji ne poznajete, zapamtite ovo lice. Čim sam rekao, to je jedan prevarant, čim sam rekao ona nekom pare nešto, slike, račun, 100 dinara da imaš. Neću slikom nikome ništa, neko da mi napadu. A hoćeš da diskreditiš ovoga čoveka. Da te hrani, da ga prevariš, da vam svima pomaže, da vam jurim tamo, decu pomažem, vozim motorne testere, vaše nasledstvo i šta prodajete, ološu neradnički, ološu jedan i lažovu. Ajmo, druga stvar. 8000 evra tvoje stvari kod mene, ostale vrede više nego moj automobil. Ti tako izjavljaš, ljudi mogu da izgooglaju, ali tako? Tako je. Meni stižu razne poruke. Ova žena je, dragi ljudi, lažov.
Prvo je to jedan neradnik bez radnog staža koji nema ništa. Ja osiromašenu i gladnu sam je upoznao i hranio. Nije mi žao za hranu ništa. Ti mene da upoznaš ni osiromašenu. Evo ga sljedeći papir. Kaže 8000 evra njene stvari. Šta će neradnik 8000 evra? Pod jedan, pod dva, to je laž. Što tebe boli, ovo što ako će meni pari. Ako možeš zumirati, to je papir od njenog advokata. Ja radim između ostalog imam nasmislu. Drugar, evo ga, evo ga. A bila sam i učestnica reality programa. Ti da ideš okolo za ovoga čoveka što 100 dinara nikom nikad nisam uzeo. Jes, što sam davao tamo, šta sam mogao, da treba sad da ističem šta sam dao, onako, kad dao sam u duši. Dobro, Darijane, ali kada pričamo o novcu, ti si zbog tog novca ušao sa Snežom u odnos. Tako. Ali ja nisam prihvatio, samo da znate, ja nisam prihvatio njenu pomoć, jer niko ne treba da mi pomaže, njoj sam dao da može da si ušao da bi ti pomagala. Iz interesa, da, iz interesa, rekao sam. Mila majko. Ovako, ovaj ovde lažov, rekao sam, baš kako jeste. A ja sam ušla iskreno i volela ga. Iskreno i volela sam. Zaljubila se. Čurka, pričao sam o našem partnerskom odnosu. Gde nisam prihvatio pomoć, niko mi nigdje neće pomagati. Kogod je vredan i hoće da radi, sad može da mi se javi. Ima posla u Pančevu, trenutno se tu nalazi. Niko neće, svako će dobiti posao. Ova žena ovde... Sestra. Diskredituje moj lik i delo. Čoveka koji daja, ne uzima, pogotovo ženama. Sem srca tvoga. Dok ne kreneš da čitaš, sestra je nešto i za tebe napisala. Nek piše. Pošto je ona sve vreme kucala, pa je Sneža napisala, jel nešto pišeš? Lea. Da. To je druga neka sestra, polusestra. Sestra, kako god. Ovo je Lea koju si upoznala. Darija, ne prestani da lažeš iz samog sebe. Sam znaš šta si i ko si. Dobro. Darijane, vrlo pazi šta pričaš, lažeš. Ona me zove, ali mogu da se javim? Možeš. Samo stavi na punjač, pošto je... Pa da se vratimo na ovu laž. Samo sekund da čujemo Leo. Lea, da li se čujemo? Evo, mi smo te sada uključili u programu. Si prepostavljam da čim zoveš, da želiš nešto da kažeš. Stavi na baterije.